I da se vidiš malo imam sa kanala Bros TV. I danas igramo League of Legends. Da, znači i danas igramo LOL. Igramo Shyvana Jungle, što je jako dobro. Znači, igramo Shyvana Jungle. Inače, ovo mi je jedno 10. game u sezoni 8, tako da čini mi se da mogu lagano do silvera u ovoj sezoni. Svi smo znači tu. Čini mi se naš tim kao dobar, evo pogledajte timove. Znači pogledajte ovo, lagano dobijemo, znači bukvalno natisla rekao likošu. Nije kupila iteme, debil. Njihovi jungler mi se čini mnogo slabije nego naš. Tako da verujem da ćemo uspjeti. Znači verujem da ćemo uspjeti da dobijemo. Inače ja sam odigrao 7, ja mislim, gameova u solo duo, 7 od 10 gameova. I od toga sam pobedio 4, a izgubio 3. Ako ovo pobedim imat ću 5-3. Tako da to i nije toliko loše, koliko je moglo da bude. Zato što ne znam, nekako mi nije išlo i igrao sam imao sam trollere nekako. Znači imali smo Nasusa, jedan game top lane je bio, imao je 0.20, tako da šta da vam pričam, skoro 0.20, imao je tu 0.15, 16, 17 ili 18 maksimum, znači imao je skoro 0.20 i rodio, na šta drugo da vam pričam. Onda smo imali jungle, onda smo imali AD carry koji je otišao AFK u 5. minutu. Onda smo šta smo još imali? Onda smo izgubili savršen game. Znači bukvalno smo mi ispušali skroz Nexusa. Ali bukvalno skroz. I Nexus na pola HP-a. I ja skočim sa zmajem da zadržavam protivnike dok naš AD carry ubija Nexus. I naš AD carry uzme i ubija minion kod Nexus umjesto kako se zove, umjesto Nexus. I onda ja krenem da udaram Nexus. I onda džabe gotovo, brate, ja krenem da udaram Nexus. Oni mene ubiju jer sam imao već low health jer sam se fightao s njima. Inače GG bravo jasu. Oni mene znači ubiju. I on umjesto, ostalo je otprilike redu do ovdje možda healtha na Nexusu. I on umjesto da ga udara, on udara njih. I tebro mi izgubimo zbog nje. I naravno oni nas ispušu jer su već bili prefidani njihovi. A mi smo tu imali lagan win. Bukvalno smo imali na tanjiru win, brate, na tanjiru. I izgubimo game. Jes, takav vam je moj tim ovdje. Tako da šta drugo da vam pričam, ono baš su glupovi bili. Ali dobro, bit će valjda bolje, bit će bolje. Ajde, neće biti bolje ako izgubimo. Ako brate ne uđemo u silver ove sezone, brate ubit ću se. Ali ulazimo u silver lagano zato što sam prošle sezone bio bronze 1. Tako da sad posle svih ovih promocija vjerovatno će me baciti barem u bronzu 3. Tako da ako me baci u bronzu 3, lakše mi nego da me baci u bronzu 5. Tako da ono, logično. Jer ako me baci u bronzu 5 neću imati toliko toga da uradim. Ali ovaj opet Volibear opet umira od ovog jasa, samo što ja sam malo glupi. Zato je to ovaj glupo uradio sad. Luk mi se čini kao da umire. Ej, umrli su na botu. Zašto? Nemojte da umirete, please. Inače, nadam se da ne čujete opet ništa u pozadini jer moj brat opet se tamo dere i retardiran. Tako nadam se da ne čujete to u pozadini. Ako čujete, jebi ga, ja nisam kriv, znači moj brat je retardiran. Jasno će da umre zato što je malo glup. Znači napašće ga ovako i moja mama se tamo dere, tako da svi se dere od ekip, nadam se da ne čujete ništa. Znači debili ne mogu ništa, igraju protiv Varus i Džan, mislim. Najgora kombinacija koja može da bude, brate. I oni gube to. A imaju Zaju i Lulu, Lulu, brate, prejaka je. Jer kad dobiju ulti neće moći niko da je zaustavi, brate. Ono povećaje, brate, i daje duplo veći. Kako se zove, duplo veći attack speed, ja mislim da je dobar i daje daje i healtha dosta. Tako da ono. Moje opet se deru ovi, znači nadam se ne čujete ništa jer nisu normalni stvarno. Jer su bolesni i umem da ih ubim. Evo molim da Eto, opet nisam uspio da ubijem zato što su moji retardirani i ne mogu od njih da se skoncentrišem, tako da idioti.
Posebno ovaj Boris idiot. Eto, nismo ubili onog jer nismo imali čime da ga ubijemo jer je Shyvana očajan čempion. Tako da eto, nema veze. Možda smo izgubili. Ne znam još da smo izgubili, vjerovatno ima velike šanse da izgubimo. A i nadam se da nije to situacija. Tako da trebalo bi da pobedimo, najvjerovatnije. Znači idem koji ti bot jer su ovi retardirani i opet će treba derima da mu zavolim šamarčinu da ga userem kao kjera, znači da ga umrtvim. Ako dođem tamo kod Borisa ima da ga razvojim glavu. Tako da, onda mi se dere to sve vreme, ne mogu njega snijem klip, znači retardiran. Inače, izvinite što nije bilo klipova ceo vikend. Stvarno imao sam slave, znači vjerovatno neke 2 slave, tu slavu ne znam. Ali imao sam sve vrijeme slave, tako da sam cijela 2 dana za vikend, subotu i nedjelju bio na slavi. Tako da nisam mogao ništa da snimim. Mislim, imao vremena, sam bio cijela dan na slavi. A ujutro, otprilike do 1:11 sam bio kući i tad sam učio. A onda od 11 do 7 ujutro sam bio na slavi, a tamo nemam LOL, a nemam ni program za snimanja, internet je očajan. Tako da nisam mogao ništa da radim, izvinite što nije bilo klipova. Tako da eto, ovo je jedini klip za ovu nedelju. Obično na nedelju izbacim po 2 klipa, ali eto, nadam se da će vam se i ovaj jedan svidjeti. Ne znam da li hoće, možda neće, možda hoće, ali nebitno. Ja se trudim s ovim klipom, tako da ne mogu više. Inače, ovo look mi izgleda baš retardirano, nadam se da nije. Ajde, napadni. Ne mogu, brate, retardirani su opet ovi na bot. Ne mogu da verujem koliko glupo zapravo tim imamo. Sad kad bi mogao da iskočim na nju. Možda bi mogu da iskočim na nju. Kako se nije bacila moć, glupava? Ni sebe da ne mogu da ubijem. Kako je glup čempion, ne može ništa da uradi sam. Glupavi čempion ne radi, brate. Bukvalno sam mogao oboje da ih ubijem, ali džabe ne radi. Nema moći za kojih bi ih ubio, brate. Pogledaj Lux, retardirana, brate. Opet su svi ovdje retardirani. Po običaju, moj tim je ovo ceo retardiran. Ali nadam se da neće valjda tako do sada bude. Znači ne mogu, bukvalno ne mogu da izdržim ovako glup tim. Znači, svaki game ja dobijem preglup tim koji umre odmah i koji izgubimo zbog njega lagano, tako da ono, Yasuo help me, Yasuo. A čekaj, na kod for ovaj debil napao reda, brate. Šta ga je meni servirao, brate. Ne, evo glupav Yasuo, brate, ja sam sad izgubio vreme, on je izgubio turret i debil, brate. Gdje je to debil? Znači evo, i ovec je moj der, znači zalepit ćem si još marčin. Posebno ovom Borisu. Znači Boris je der idiot glupi, da bog da umro. Znači evo, Boris je der idiot opet. Nadam se da ništa ne čujete. Morat ću pojačamo ako malo zvuku lulu da ne bi čuli Borisa i moj kako se deru. Znači sve vrijeme se deru, znači nisu normalni. Znači tako ja živim ovdje. A ne znam kako živim, pitake je. I ovo, kako se da nemamo nikakvu koncentraciju jer moji me ometaju, nemam koncentraciju dobro. Yasuo jeste takiraju, ali nema veze. Tako da, možda i dobijamo, možda i ne. Vidite, bot malo su bolji nego njihov bot. Mada opet naš ima baš očajan skor 0-0-2, brate. A i ovo 2-0, znači nema šanse bot. Da se dobije, ne znam zašto, nešto. Dok sam imao liku kjeltu, izgubio manjkitu. Na koju forcem, bilo ga zaja. Mogli bi bot da defuju. Mislim, to bi bilo pametno, ali ne morate da defujete bot, ma kakvi nebitan je bot. Oj moj, mama objašnjava Borisu srpski je retardirano govno. Def bot, please, like, boom. Šta je ovaj crko? Čega je on crko, brate? A, Yasuo nije stigao da gubi, jedite. Evo, pada turret na botu, pada turret na midu. Yasuo, ne na topu. Yasuo boli neće on da gankuje nigde. Totalno njega ne zanima što njemu pada lane, što je on debil što napada sam
dvojicu, tako da evo, vidite, čist primjer grupa Yasuo maina na Balkanu, tu sam ja. Help me! Ne. Ovo kako me je pomoglo, brate. Ajde, Varus, dođi. Dobro je, skinuli smo solidan damage svima. Yasuo je naravno retard umra. Što je i logično, šta će drugo Yasuo mainovi da radi. Ima 3-2 pa da, očajnije. Desktop Yasuo, don't go solo. Zove se tu. Dobro, Yasuo je po običaju retardiran, nadam se da nije toliko loš pa da izgubimo, pa da loši. Jer su mu uzeli totalnim lagano. Ja mogu ovdje da pomognem ko najbolje što mogu. Nadam se da mogu. Samo ko ne varduje ovaj Rek'Sai. Vardovo je, džabe. Na Lux je naravno uzeo moje ture, to njemu nije ni pipno pa savršeno. Eto, opet su naši retardirani dosta. Ali nema znam što ćemo se tim, ja i dalje ništa da flamujem ih ovako. A što ako im ja počnem da im pišem, oni će da krenu da feeduju, neće da im valja nešto, i ova Zaja retardirana napada sama. What the fuck? Znači Zaja napada sama, bukvalno sama, retardiranja. Ali ja sam zato tu da je pomognem. Iako ne znam možda kako da je pomognem, jer ono nemam nikakve adekvatne moći da je pomognem. I naravno opet će umreti ovaj, pa naravno samo vi umirite, nikom to ne smeta. Savršeno, Yasuo je retardiran, vidite ovo put ureti da ga bi. Dobro, barem će da ga ubije, nadam se. Da, ubio ga je, ali se skoro žrtvo. To je skoro, i nije skoro nego. Nije baš skoro, ali opet Boris je dere, znači Boris je idiot jedna, stokava, brate. Dere se svaki 5 sekundi, debil. Glupavi. Ajde te ga napadajte. I evo opet su moji retardirani, pa naravno, pogledajte. Ja gen koji mi oni svi pocrti, ima budale. Ne veze, ovi su budale kao i uvijek. A šta ćeš, navikao sam na idiotski tim. Tako da, stvarno, realno Yasuo je ubio i ovog, sad će da ga ubiju Volibear. Logično, šta može drugo da ne radi. Još meni ovo sad laguje, tako da nema boljeg. Možda bi mogu da uzmem ovu, neka ono uzmem biku. Ne znam gdje je, evo ga. Oj, kako se zove, nemoj tu da ideš ti glupo. Dobro, mogu da ubiju ovu Zaju lagano, mada mora da defuje. The fuck, zašto ovo ide kad Yasuo može sam sve da ih ubi, brate? Ne razumem tebe, ne razumem. Ne, Lux. Gotovo Lux je crkla. Lux je zvanično preminula. Tako da ono easy. Ok, nije ubila, nije ni bilo ni blizu ubije. Ne znam šta rade svi tamo na okupu na topu, ne znam da su idioti, kad će doći jungler. Ljubit će ih. Opet se ovi deru, znači nadam se da ništa ne čujete, ako čujete nešto stavno izvinite, ali ne mogu kad mi je kuća retardirana, onda ne mogu ništa. Kad se dere ovaj Boris 3 sata, znači, debilčina, ne mogu ništa izviniti. Znači, ako čujete nešto, zanemarite to. Molim vas, znači, to što je Boris retardiran nije vaš problem, moj je, tako da eto, nema veze. Ja idem da pomognem ovoj Lulu kako mogu i kako umem. Samo što ne umem i ne mogu, jer ne mogu. Realno ne mogu da je pomognem što ono. Kako ja da je pomognem protiv ovoga? Ajde, dođi, kreni. Kreni! Kako je glupo, nevjerovatno. Evo opet, čist primjer vašeg tima. Znači ja ono krenuo. Ona neka se stoji po strani, boli uvo što sam ja krenuo. I što mene mogu sad da ubiju. Neka on će stoji po strani, gledat će svoj posao. Neki niko ne dira, ja retardiram tim kao i uvijek. Ali dobro, čak nam i dobro ide 6-3 Yasuo, mada trebalo bi još nekog uzima killove, ne samo on. Tako da ono Lux beži, bolje bi ti bilo da ne umreš. Naravno bot Zajed nije crkla, ali se recallovao što je veoma pametno kad je pustio lane.
Yes. Ništa, bot smo izgubili, kao i uvijek. Go top, Yasuo, def, bot. Glupav tim kao i uvijek. Nadam se da neće toliko da ispadne glupa da izgubimo skroz game. I mogli bi ovi da dođu ovdje kad su svi tu, tako da mi pomognu malo. Mada ne mora uopšte. Oni i mogli bi da defuju kulu, pošto ti kula nije bitna. Ma kula, ko jebe kulu? Jebaš kulu, naći ćemo, kupit ćemo drugu naći. Drži budalu, to. Ubili smo jednu, oh shit. Nemoj nju, drži Varus. Drži ove sve, brate. Gdje su svi, brate? Vika, kako nije umro? To, smajtovo sam ga. Idemo, reći glupano. Mogli bi Voidera. Ubi ga, bravo. Yasuo, nemam pojma šta radi, mislim da ne ide. Dobro, ovo smo sad predobro odigrali, samo još da defuju bot i da pušuju bot. I ono, dobit ćemo lagano. Mogli bi da se povučemo sad. Nisam mogao da vidim. Au, beži sad, da će se ti da takvim htjeli. Nemoj da me zezaš. Beži. Samo beži. I valjda neće tu bilo. Beži, Lulu je odličan support, kažem 0.3.5. Loša, malo je loš, ali odličan je champion kao support. I nemam pojma šta Yasuo radi. Vjerovatno glumi dobila kao i uvijek. Jer tako ti Yasuo nije navikao da se dokaže na tamo. Idu solo, sad će da ga ubiju lagano, znači pazite šta vam kažem. Napadaju ga trojice i ubijaju ga. Sad mu se posjećilo da je Varus skoro pa sam. Ali dobro, tu je Lux, tako da... Ajde, pomozite mi. Tebe likovi su retardirani, ja ne mogu da podnesem ovo retardinjus. Bukvalno nemate retardirani tim. Ako želite da izgubite game, dođite kod Ivana i igrajte mu na tom. Da vidite koliko glupav tim ćete da dobijete u roku od 2 sekunde. Tako da ono, možete da izmislite koliko meni tim retardiran. Ja bukvalno izgubim svaki game ovako zbog glupavog tima. Tako da ono, neko bi mogao def top. Mi ćemo da izgubimo samo zato što naši ne defuju. To je veoma zanimljiva situacija. Da, Volibear će lagano da nam usire Nexus. Dobro, po mene niko nije napadao sam Cirikolo. 1100, nemam toliko prijatelju. I naravno ode turret. Nice. Def, Yasuo. You lose lane. Dobro, izgubio Yasuo lane. Evo sad će i da ubiju, sad će da malo nastavim. Ma filujte ga, slobodno, nama ne smije. Ovi retardi, to je filiju, ovu politara glupovog. Def, bot. Idu bot, Sandra, zašto svi uvijek glupovo ne znaju da defaju? Zašto ne nauči da defuju lane i da pobedimo game nego? Pogledajte, ceo top nam je ispušao i ceo bot. A mi njima nismo ništa, nijedan turret suštini. Znači još jedan razlog zašto ćemo mi da izgubimo ovaj game. I opet su i moji dero, tako da zanemarite to ako čujete opet. Ne mogu šta da radim kad su glupi i tako i... Neka defu Valikuša i neka proba da nam ne ubiju ovog Drake-a, mada ubit će ga. Ono 100%. Dobro, rokaju oni Drake-a, to je to, završili su. Pa jebate, ja imam Drake-a. Sad ja ću ne. Ajde, dođite svi mid, šta radite još? Ovo defo je 3 sata, ovo baca moći sve za onog. Ne mogu, nema reći, brate, nema reći. Nema reći koliko je moj tim zapravo retardiran. Mislim, ja sam vidio retardiran tim ovako. Ovo Yasuo je opet ubio Volibera. Jedino je Yasuo da kažem nešto jak, ali brate ne pomaže ništa timu. Pogledajte njegov lane, pogledajte. Znači njegov lane je prsa skroz. I još on ide tako sam, vidite. Mislim, njega boli uvo, realno, sve, on ide sam, tebe. Ako je sam krenuo, sam će da nastavi. Mogu je čak i da ubije Rexa, ja? To jest može i dalje da ga ubije.
Samo što će ono da ispadne pametno i da ga bejkuje protiv. Ajde, napadnite. Napadnite Varusa. Da, evo opet primjer retardiranog tima, koji opet nije napao kad je trebalo. Bam, bre, reši, lezi dobro. Uzeli smo ovog. Možemo i ovu lipušu, samo što nećemo. Jer nam je prioritet da pušamo top. Što bi trebalo da uradimo što prije. Stavit ćemo ovaj ovdje ovako var. Znam, to je najprofesionalniji var koji se vidi, a nema veze. Ajde tišina bre, boostovanje i puši to. Ajde on pinguje mene. Kao debil. Ja mu još pomažem da pušu lane, on kao ping. Kao što je radio debilčina, kao šta ću ovdje. Lezi da ostaje. Nek te ubio sad kad si glup. Ja sam ti ponudio cijel piši vodio, brate. A šta me pinguješ, brate, ja ti pomažem, neći, normalno. Inače ovaj Rek'Sai ne kapira multi, brate, sad on ulti. Dođe, uđe u mene, nestane. Znači, nestane, bukvalno nestane. Znači, lik nestane. Onda samo pojavi ispred mene, diluje mi nenormalan damage. Ja umrem onda za sekundu i tako on se završi otprilike. I vi meni objasnite šta je njemu taj novi ulti, pošto ja ne kapiram. Znači samo treba da pušam push lanes and we win. Easy. Lux opet glumi debila. Mislim ja mnogo flamen svoj tim zato što ono, nikad tim nije savršen, verujte mi neće ni biti nikad savršen. Ali ti možda, evo i gdje si, odakle si prijatelj ti izlešao? Odakle ovaj moran izašao? Lagano, moramo da spasimo Lux, Trči. Ne, diranje, efekti, dobro, osvetili smo je. Da kažemo da smo osvetili, ja su ispušao cijel lane dok niko nije gledao. Tako da ovo je savršen jedan game za klip. Pobjedili smo cijel game. Ovo je full gameplay, a to realno zašto me mrzi da sečem nešto i da kratim. Kad su ono svi skoro momenti odredite na svoj način dobri, tako da eto. Još 1.4.0.6, što zapravo baš nije loše. Nije da nije loše, nego je čak i dobro što sam očekivao da za klip, inače za klip ja uvijek odigram preloše. Ne znam zašto, to neka tradicija, ja kad snijam onda odigram loše, tako da ne znam zašto, ne citajte me. Ali nekako uvijek mi se desi da dobijem loš tim ili da loše odigram za klip. Zato ne znam, nemam koncentraciju na repu i tako to. Inače mnogo bilo Lu da mi pomogne, sad ćemo da ih ubijemo. Samo ona da me ultuje. Ult mi. Sad možemo da ih napadnemo. Ult mi. Dobro, ovo je bio preglup flash, kao i uvijek. Jer ja sam poznat u dobrim flashima. Evo ga Rek'Sai, brat. Udarili smo bar njega, dosta jako, u guzicu. Eto tako, znači, dobro smo odigrali, ovo 5.07. Uzeli smo čak 1 kill. Ne, čak 2 killa smo uzeli, Volibera smo uzeli i uzeli smo ovu debilku u džanu što ima 0.55. 1.5.07, tako da ona bolje se. Ne znam šta pokušavaju ovdje da lipušu. Ne, ovaj bata ne smije nas uhvatiti. To nije nas uhvatio, znači ono, naš cilj je ispunjen. Ne znam zašto pokušao ova džana da nas napadne kad je očina lipuša. Znači lipuša mi nema damage, ali proba da nas napada. Kad bi ja mogu da je stanujem nekako. Vidite koliko je, vid brzine. Lipuša trči koliko se nažavaš. Gdje je sad nešto? Jebate, ne vidim. A i Riz je tu, tako da neću da napadam. Idemo samo da pušamo, nebitna je ona. Nebitna, Ryze je vratio. Ja, ajmo ga pušam, puši. Puši, kao kako se glupi je. Bacio glupa emocija, ne znam ni da pušuju, tako da ono.
Neka Lux može sama da se pokrene za ovog lika. Za ovog boostama. Džana je svoje završila. Čim se srela sa Jasom, pa da je ovdje. Lagano je Jasu rešio. Ja ne znam što još treba da radim, ja ću možda radim na top da je pomogne da pušamo. Jer bi mogli samo biti... gotovo. Rip. Rip. A sad sam rip i ja zbog nje. Nope, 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 nope. Utaj me je! I glupa toliko. Ne znam gdje je pošao ovaj Baja. Verovatno misli da može se kaći sa zmajem i verovatno će mi ga uprati. I ovaj bate je pokušao se kaći sa zmajem i sa Jasom, tako da je dobio po guzici. Ništa, lepo smo ih ovdje usvali. I ovu džanu ćemo lepo da usvijemo, ovdje što je ono ovdje što je bolesno. I gdje ćeš tamo, prijatelju, ovdje je ture tvoje. Ovo će nam se bavo da beži, tako da nju nećemo bježiti. Jer realno treba upio vidite smo. To jest nije upio, ali brate, glupovo je ovako kako trči, brate. Pogledajte njen speed, ne vidite vi njen speed, brate, njen speed je ogroman. Tako me ne grava. Ništa, sad imamo 5 prema 3. Imamo 5 pobeđenih i 3 izgubljena. Tako da nadam se da će da me ubaci u neku bolju diviziju, barem u bronzu 3. Ja se nadam, znači ja se nadam. Vidite, on je nestao, vidite, nestao. I nestao je sa lice zemlje, trenutno. Ovo je Boris opet dere kao na našim znači, sad da me nervira ovaj bar gubit ćemo sa maksimum pod video. A realno, nervira me previše, znači ja sam izgubio tim još da mi on vrišta ovako svaki minut. Pa ja bi se ubio, kad sam prvo bi njega ubio, koji bi sebe. On ste vrlo, što mi vrišti, to je bolesti. Mi fali me. Mogu bi da pušemo ovo izbij. Mogu bi da završimo ovo. Ne tako vredi si bolesno. Sad završi. Ok, Bajo, niko nije trebao nas. Bajo, niko nije trebao nas kuću reći. Ništa, bli se s njim, pa šta bude. I uvijek smo ga. Mogli bi ona meni da pomogne da ja puštam, pošto ja možda dobijem zmaja. Znači kad ja dobijem zmaja, zalećemo se, samo iskačemo. Laganez. Ništa, idemo sad da pušamo zašto možemo. Ne, fuck. A dođite da ispušamo, vrati, do kraja. I oni, vidi, pogledajte, moj ceo tim juri glupavu džanu, umjesto da ispušuje Nexus kako treba. I naprimjer sad mi ne uspijemo da ispušujemo Nexus. I šta posle? Posle i jungler kriv. Jungler je retardiran, ubite junglera. Jungler nije var. Pa nije var, kako vidite. Ok, lagao, pogledajte koliki sam. Koliki sam trebala. Pogledajte, ste vidjeli sad koliki sam bio. Bukvalno sam bio ono 30 metri. Lagano pobeđen game, vidimo se u nekom sljedećem, do tada, bye.